Ambasada Republike Azerbejdžan u Beogradu proslavila je nacionalni praznik Dan nezavisnosti. Nacionalni dan Republike Azerbejdžana obeležava se 28. maja 1918. godine, kada je usvojena deklaracija o nezavisnosti koja je označila osnivanje Azerbejdžanske demokratske republike, prve parlamentarne demokratske države u muslimanskom svetu. Uprkos ozbiljnim unutrašnjim i spoljnim izazovima koji su nastali nakon raspada carstva, Azerbejdžanska demokratska republika je uspela da uspostavi delotvorne državne institucije, podržavajući prava svojih građana i stičući poverenje međunarodne zajednice. Od samog osnivanja zagarantovano je pravo glasa svim građanima, uključujući i žene. Zahvaljujući političkim i ekonomskim reformama koje šef države uspešno nastavio da sprovodi, kao i aktivnoj spoljnoj politici, Republika Azerbejdžan se pretvara u vodeću državu u regionu. Srbiju i Azerbejdžan vežu tradicionalno prijateljstvo, strateško partnerstvo, kao i saglasnost oko principijelnog zalaganja za poštovanje teritorijalnog integriteta i suvereniteta svih država, koje je ujedno poruka s obeležavanja Nacionalnog dana Republike Azerbejdžan održanog u Beogradu. Svečanom prijemu su prisustvovali ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja u vladi Republike Srbije Nikola Selaković, predsjednica parlamenta Republike Azerbejdžan Sahiba Garafova i njegova ekscelencija ambasador Republike Azerbejdžan u Srbiji Kamil Kašijev, koji je dočekao sve prisutne goste. Predsjednica parlamenta Republike Azerbejdžan Sahiba Gafarova u svom obraćanju poručila je da zadovoljstvo biti u prijateljskoj zemlji Srbiji, koju sa Azerbejdžanom vezuje snažna saradnja, tradicionalno prijateljstvo i međusobno razumevanje. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Nikola Selaković čestitao je dan nezavisnosti narodu Azerbejdžana, rekavši kako Srbija i Azerbejdžan neguju prijateljske i savezničke odnose. Bilateralni odnosi Srbije i Azerbejdžana su sjajni i imaju perspektivu daljeg razvoja. Otvoreni politički dijalog, posete na najvišem državnom nivou i dogovor o jačanju saradnje u svim oblastima je ono što ih karakteriše. Tako dobri odnosi ni ne čude kada pogledamo odnose naših predsjednika Aleksandra Vučića i Ilhama Alijeva, koji su više nego dobre kolege. Oni su iskreni prijatelji, istakao je ministar Selaković. Specijalni gost emisije Srbije svet je njegova ekscelencija ambasador Azerbejdžana u Republici Srbiji. Sve čestitke na obeležavanju događaja vašeg nacionalnog dana. Bila nam je velika čast i zadovoljstvo da mi smo imali danas nas nacionalni dan ovdje i u isto vrijeme predsjednica Skupštine Azerbejdžana je bila s nama. Ona je došla sa zvaničnim posjetom u Srbiju. Мы с моим или яко добрые састанки, на равно имели састанок и с неговым интересом господином председником Вучичем, Александром Вучичем, на равно с председником Скупщины господином Орличем, исто с госпожой Анной Бирнабич, приседнице влады. И то я мыслим, яко добро, то говори о него обноса, кое мы имам измеджу Азербайджана и Сербии. Азербайджан и Сербия су приятельские державы. Мы имам отличные политические односы. И наравно наши односы су заснованы на поштивание международного права. То есть международное право и темель за све. И в том смыслу наши державы сораджуют яко добро у окверу международных организаций, как Организация Объединенных Наций, Совет Европы, Организация за безбедность и сораднюю Европы и так далее. И на равно мы при три недели давно, краем апреля, мы с моим имели посету министра Бабаева. Он е ко-председник Заинской экономской комиссии за сораднюю. И
у сербской страны него инсуленсен министр Селаковиќ и председниковој комисии. И мы смо имали седницу економской комисии и подписали яко важен протокол за сарадню. И наравно мы можем да сарадживаме выше у економском смеру. У том смыслу наравно мы имаем значайный потенциал за развой сарадни у области энергетики. Наравно то е поле привреда и что значайный потенциал. И что Сербия яка добро познака держава за производню лекова, фармацевтская индустрия, яка добро развеяна у Сербии, и что за производню лекова, заедническую, и маму значает потенциал. И мораму да искористим его потенциал. Možda jedna poruka za naše gledovce koji žele da posete vaš kraj, bilo poslovno, a možda i turistički, mi Srbi volimo da putujemo, pa šta je ono što moramo posetiti kod vas u Azerbejdžanu? Jako dobro pitanje, hvala na ovom pitanju. Mislim da, naravno, odnose između ljudima nisu najvažnije. U tom smislu, kao gospodin Selaković danas na ovom prijemu je najavio, mi očekivamo otvorenje direktnog leta između Beograda i Baku. Onda, naravno, mi smo potpisali sporazum za ukid viznog režima i kad ovaj sporazum вступи на снагу. Мы смо ратификовали у Азербайджана споразум веч. Сад помислим да скупщина Сербии и што че че направити истый корак. И он да наравно Азербайджану Баку и еден од најлепших градова на светском его. То не реклама. То е стварно. Баку е яка леп. У Баку ви можете да посетите старий град, тверджава 12-го столетия, и Чаришар, и што музей Тепиха. Да, да, и музей Тепиха, и музей современной уметности, и что имамо лепу природу из Ванграда можете. Наравно Каспийское море. Сад е добро время за море. Да, и наравно наша кухиня е посебна и она. Српско-азербејџански билетерални односи се динамично развијају што се огледа и кроз бројне посете, потписане акте и реализоване проекте, али и кроз успешну сарадњу меđународним институцијама, где обе државе инсистирају на примени принципа меđународног јавног права и повеље Уједињених нација.